mnogo je značila za oba ekipe. Više smo imali sreće i došli smo do rezultata koji nam odgovara. Prvenstvo još nije završeno, ima još dve utakmice, ne zna se tačno šta će biti, ali imamo neku prednost koju mislimo da treba da sačuvamo. Sportski je se nadati da do posljednjeg kola da ima, postoji dok ima nade, postoji šansa, ali mislim da je ovom utakmicom prvak rešen. Mi smo u ovu utakmicu ušli sa, mislim da je presudio taj minus od 9 bodova koji su nam oduzeti. Mislim da smo imali šansu isključenjem domaćeg kapitena već u 46. minutu posle drugog žutog kartona. Mislim da su moji igrači olako shvatili, mislili su već da je tada završena utakmica. Znali smo sve kako će domaćin postaviti igru, da će biti dva bedema sa Ilićem na sredini i Blagojićem brzim koji će pokušati napred da reši. Tako se ispostavilo, oni su poveli iz naše greške 1-0, mi smo izjednačili, ostalo je još 7-8 minuta do kraja, ali bilo je malo vremena da okrenemo rezultat.